je sad ovako naožat malo. Brinje se za ove storije, što bi mi samo otle s mosta, ja krknu tableto, popi, da se otruješ. Nego eto, narod pomaže, hvala i dobro. Staru sam 73 godine, bolesna. Da sam se udala odmah. Ali menim se udat, zarati. Odoši mi braća po linijama, mati stara. Riješi mi oba brata, jedan 45 godina, znao Fatima, jedan 50. Rat pluća i leukemija. Oba dvojica. Eto, ja sama jako ostane. Ali neke, to što ću. Bi dobro je, dobro je. Imao se šta pomogu, ako kupati ima. I imao mladne, pomogu. Pomažu dobri ljudi, Hasnije. Jeste, lami. A Fatima nam reče da vam je ljetos isto nešto oko hrane, pa i ogrev preko svojih Facebook prijatelja, da je obezbedila drva su vani, ali niko nije unio, a kiša pada. Unio, ne mogu, vidit ću kad sad primimo tu sociolog, pa neka plot. Bolje je narod tuđi i nek svoj. Koliko imate primanje, Hasnije? 100 maraka. Socijalnoj pomoći, čer sam ja. To ne može ni dok... Pa nije to da mi nije naroda i ovako uvuto ne bila. Nego eto, dobro je, malo se pobrinu o meni. Vaša Fatima. Ona je nas i pozvala, kaže, jeste. Mi nju posjetimo. Bog da je Bog dao sve najbolje. Amin. Kažu, imam ja jednu Nanu koju treba pomoć, vjerovatno će vaši gledalci se odazvati apelu, Nana Hasnija, skoro smo ju kupili, ogrijevali nju i vas da treba da se pomogne, premala su primanja i mi kažemo moramo odmah. I tu kaže, molim vas da Nana ne čeka da odmah. I ona je nas, znači jučer, odmah za ovo jutro. Ja. Kaže, molim vas, ne možemo mi... Hvala i vama i njoj. Hvala vam. Što ću, da budu zdravi i živi, ona svojoj curi. A i vi, Boga mi, da ste mi dobri i zdravi. Amin. A i vi nama, Bome. Kakvi su zdravstveni? Eto, da nijeste takvi. I da ne dobrije. Bolje bi bilo umrijet, nego eto. Dobro je, noška spomogni, a zdravlje srce moje, eno puna kurpa lijekova, pritisak. Je li visok ili nizak? Visok, bronhitis, evo pumpe, kapsule, slaba cirkulacija, da. I to pijem, kapi, evo uzela u tu. Sebe odredila. Ja odim u Gradačac, a ovdje našem doktoru ne mogu. Zašto? Otići. Ne mere mu za stepence. Ona ide kad je šta na hitno i snima pluća ja, i vodi. Ja, na hitno. Ploti, kola, ploti, sve. A ovdje ne mere mu za stepence gore. Ulazno spratu gore doktor. Pomaže li vam išta od tog što koristite? I teško dišete, jutro ste rekli, maglovito je, težak je dan. Vi kažete teško dišete. Eto, kad ja sjedim... Ali pa nima sam usjetio, ja ti ziću kupatlo, kupa se, valjao. Da će, ako nekog zovnim, da mi ono lije počesti. Sustanem ja, mi krlafi. Samo polako. Naučila. Radila sam joj. I u prezeću. I goru mjesnoj zajednici. Dok sam mogla radila. Nije mi bilo mrsko. Penzije nemate, niste uspjeli. Ovdje mi nešto da će osigurat. A imala staža u tehnologu. Radila tu zlanu.
Ne, ne, u Sarajevu. 9 godina da smo malo tu osigurali. Pa da imala bi o penziji. Svud slagaše. Niđi ja ne uspije. Eto ovako. A dobro. Ostari se. Pa eto. Pa koliko sidim ništa, ono. Ali ne mene ima uprtiti. Boga mi ne mogu ni 2 kile. Eto, zamorim. Vi čak dok pričate, ja osjećam da se mi zamarate. Zamoram se kad pričam. Eto, mogu ovako leži. Sam u tom glavu. Ako išće li me da mi ko dođe pa da mi urodi. Ne do Bog da ima. Ono previše. To bi očupalo. Eto, još nije došlo krećit. A kasa uz Ramazan dala 50 maraka. Tu ste malo očiste, malo svoči, imam svako svega. Ona što je ovo, to je nanosilo men i praošku i ovog. Da, ovoga. Pa ti imaš što je, da, obezpijete. To je bilo. I za genu, i za onu. A šta vam je sada najpotrebnije? Ovo je zlato moje. Najpotrebnije su mu pare. Ja. Platiš struju. Bio mine rođak, on se malo men brinu. Zna to ti ima ode. Iz rijeke i došao tu napravili kuću korenu. Čovjek umrio. Tu mi je rođak bio. I on se brinuo o vama dok je bio živ. Pomogu mi. Zemlju, drva i sve. Ona nije nikad tražila pomoći do sada. Kako? Kad je on bio živ. Nikad. I ona je meni zakukvala da ne ima, da je u krizi. Ja sam došla nju na svoj telefon, snimila i svoj moj Facebook prijatelji. Mi smo se digli gdje ko mogu nju hrane i nabavili smo ovdje sve. U džami uvijek i prijem je hođa. Kad mi umro brat, osta sama, meni hođa savaku. Petkom. Ima malo ljudi, pokvarni ima poštenije. Pa ne mogu ni čovjeka obavezivati. Eto, brinu s omen ovaj muh. E sad nemam ni Amidžića, niti imam braće. Pomolila. Sve to malo, sve to otišlo. Pomolila vojni invalidi. Ratni vojni invalidi. Nemam ništa, pa eto, ne znam. A Hasnija, dok ste bili mlađi, kakav je život tad bio? He, srce moje, da ti kažem. Nije da se volim. Samo tako dobrije, dobrije porodice i dobrog oca, dobru braću imala. I familija mi je i danas dom. Ima i na visokoj nozi. Ali, neće ni malo prosut. Samo oni hamace. Lijepo sam. Mlada bila, lijepa. Udala se 2-3 put, Boga mi. Odakle ste vi? Odakle ste? Jeste odakle? Od tu i tu. Udala se na odlju jednog šipanca. Radilo prezeću dok me ne izvuče. Negdje krepu. Lijepo i radila u tenog rada u prezeću. Otac mi dobar bio. Uče. Mene familija više pobožna. Onda. Drami onim, nemoj drami onim, pošto sam došla kad je zaratilo otac mi umro.
Nisam više se htjela ni udat, ni ništa. Koliko već... Zaklela se. A 45 godina imala kad sam. Šest. Moglo sam. Od 46. godine ste sami. Sad imate 73, je li tako? Ili? Došla od čovjeka. Pa svi kažu, ajdi, može se ona udat. Pa ne mogu se udat, braće mi po liniji. On se, on čovjek me voni. Izmaltetirao, pa mi je omrzno muško bilo posle. Sad mogla očima gledat. Znači, brak nije bio? Nikako. Pijano, pijandura bio. Ubij Bože. Eto, a... Sam kod ovdje došla. Da mi je odmoći svoj mozak pa neki. Ne bude kako će, rekao. Eto, tako. I da sam. Dobro je, može se to makar dužno. Eto, kupavljam. Sustanim, eto, sustanim kad lafim. Eto, ne bi ništa, kuto mi šta mogla. Živna, ja nisam gledala. Samo mi malo odmah. Radla je malika. Gledam, žao mi, da mi je da se odmorite, a moramo da znamo priču kako bi vam naši gledaoci, Boga mi, mogli pomoći odazvati se na ovaj apel. Jel imate neki, imate telefon, broj telefona da date, da li znate na pamet? Ja imam Fatima moj broj. Evo, Fatima nam može reći. Ne znam ja, ima nekakav ova dva, ali dobro mi ne služi. No, što mogu da, ono, da ima. 6-1. Evo sam. Da? 0-3-4-260. Ja njih stojim. Vučkovci, tačno, da. Tako. Tačno. Znači, Nana Hasnija nalazi se u Vučkovcima, živi sama već dugih, pa bome i 30-ak, jel da, i više godina. Tako. Tako nekako, da. I Nana živi od socijalne pomoći koja iznosi oko 100 konvertibilnih maraka. Nana je bolesna, njeno zdravlje je dosta narušeno, ima problema sa visokim pritiskom, sa... Nana teško diše, da, koristi razne lijekove, astma, da. Tako da, svi koji možete, bit ćemo vam zahvalni i mi i Nana, ukoliko se odazovete, bome i pozovete onako makar fin razgovor, bome dođete i posjetite Nana i sama i lijep razgovor godi, jel' tako, Nano? Tako. Eto. Nanu možete kontaktirati na broj telefona 061-054-260. Rođeno ime mi Sultani. Da, to su vam vaši roditelji dali. To mi je Nana dala, a otac mi zvao bilo ga Snidono, Sultanija, kopjađe. Pa vam otac zvao vas, jel Hasnija? Onda Hasnija me zvao. No. I svi vas znaju ko Hasnija? Do skora nisu znali Sultanija da mi je ime. Ali eto, tako je. Tako je, jer i na ličnoj karti piše da, Sultanija. Da, da. A Sultanija? A rođeni ste? Hrštić. Hrštić. Da, Hrštić. Oposno ime. A i prezime. I vi radije upotrebljavate ovo Hasnije, jel' tako? Pa eto. Fajn mi je i ovo. Malo muslimansko. Da, Sultanija. To ne ona. Pa mene malo bilo stidu prije. Kad me prozovu Sultanija, neka druga. Nisam u Tursku, to u Sultanija. A sad Boga mi... Lijepo. Jeste. Pa mi tepamo sam, tako Sultanija moja. Ja da sam malo mlađa, eto. Makar da sam 10 godina mlađa. Da još nosim to ime svoje. Ali ja, je pa tri kraj, 70 je i... 3 godine, rekao. I 3 godine. Ne, pa tri kraj. Ne, pa nekako hoće. Šta ću ja? Kad mlađi mriju, evo danas ovo. Pa dobro, kako je kome Bog odredio.